Pozdrav dragi prijatelji, dobrodošli u još jedno javljanje. Evo mene, znači, evo vidite ljudi, malo kako sam ovaj rođendan proslavila, ne svaki dan me ufati, negdje me nešto boli. Uglavnom, danas sam u nekoj maloj radnoj akciji, ne znam ako vidite to tu. Sad, znači, ignorirajte šumu. To ne bi trebala biti šuma, to je trebao biti jedan dio mog vrta koji sam dosta onako ostavila, znači kao džunglica, lijepo je naraslo, ali svejedno ima tu malo i blaga. Znači tu je bio moj krompir u slami, ona 3 mala reda što sam posijala, uglavnom posadila. I sad ja to čistim. Čistim iz 2 razloga. Znači prvi jer, kao što vidite, katastrofa je tu džungla. Znači hoću da to očistim, povadim šta ima krompira i onda možemo to lijepo pokositi, da onako malo to sredim jer malo me nervira kad vidim kakvo je, a sama sam si kriva. A drugi razlog je dobar zato što ovu slamu ću ja upotrijebiti da napunim moje gredice. 2, jer dosta treba toga da se napune te gredice, tako da sam ja svašta već stavila unutra, znači od starog drveta, od košnje, od trave, tako da ću staviti slamu. Idem onim redom, ne da kao napunim tu gredicu i onda na kraju gore ću staviti kompost i onda još jedan vrhnji sloj slame i onda ćemo krenuti nešto da posadimo u njih. Ovako trenutno izgleda moj projekt, znači gredica je tu. Već sam je dosta dobro napunila. Očistila sam i ovu gredicu, totalno sam je ispraznila i tamo sam svu onu kamilicu povadila, tako da je dosta ljepše. Znači ovdje još treba doći jedna gredica, tako da kad to sastavimo, stavljam i nju tu i znači ovaj kompletan dio ću da očistim, da bude to onako, da liči na nešto. Eto, šta da vam drugo kažem nego da liči na nešto. Jer trenutno ne liči ni na što. Moja mama kaže da neće dođe da gleda jer onda je iznervira to. Tako da, evo mama, ako gledaš video, ja čistim, znači bit će to ok. Možeš doći ponovo. Uglavnom, za sad mogu vam reći da sam jako sretna stvarno s ovim krompirom. Ja sam to vadila već prije, tako da znači nije ovo sada ja idem sad kompletno to da vadim od početka, nego ja sam to već vadila, ali sad više manje znači čistim ono što smo promašili. Tako da evo, za sad znači samo da vam pokažem koliko ima do sada, znači to je bilo onako. Pa ovako, ako sad možete nekako da vidite, recimo, otprilike negdje 3 reda su bila, ne? Prva 2 reda smo mi vadili usput, znači vadim više manje ovaj zadnji red tamo što je skroz uz travu. Došla sam negdje do polovice i evo, koliko sam do sada uspjela da navadim. I mogu vam reći da je zdrav krompir, ima manjih, ima većih, ali odlično. Tako da ja sam odlučila to sve povaditi, očistiti, što bude krompira, to će se tak pojest, a dole ima onda onih redova, pa ćemo vidjeti da li će biti nešto od toga. Uglavnom, eto, ostanite sa mnom da vidimo kako će biti konačni rezultat. Držite mi fige da ne odustanem, jer već sam umorna, ali dobro, to je sve ok. Ja si to stalno govorim, znači ne moram ići u teretanu, evo meni teretane, samo se moram si staviti malo posla. Tako da evo, idemo dalje u rad. Ima nešto. Evo ga, trenutno je situacija ovakva.
Znači ona prašuma nestaje polako. Moram priznat, došao je i moj dragi mužić pa mi je to fino pokosio sa trimerom. Jer sam pregledala, znači tu su bile one niske mahune, ali nema ništa na njima. Tako da sam ja tu sve počupala i rekao samo kosi da se to očisti. Tako da ja sad ovo još stavljam na kamaru pa ću odvući. I onda mi preostaje onaj tamo ogromni dio, znači toga se moram latit, kako kaže moja mama, lati se čero posla, tako da i ono je na meniju tamo, samo ne znam, to danas nećemo stići. Uglavnom ja sam sve u svemu zadovoljna, tako mi je lijepo ovo sad pokosio i kako smo mi krenuli i ovaj dio tu sad polako čisti da pripremimo za gredicu, sam ja skužila da imam tu par paradajza. Pa ne znam ljudi dragi kako je kod vas ove godine, ali kod mene znači ploda ima svugdje i tamo na navodnjavanju gdje malo bolje brinemo o tome, ali jako, jako loše zriju. Tako da ne znam eto kakva je situacija kod vas, uglavnom kod mene paradajz nije baš. Sve u svemu, evo ja sam zadovoljna kako ovaj dan prolazi. Znači toliko eto od mene za danas. Sve vas pozdravljam i stvarno hvala vam što ste se podružili sa mnom. Ja uživam malo to tak da snimim. Sad ne znam koliko je interesantno, koliko nije, ali eto. Ja volim inače da snimim ni to što nije savršeno, ni što nije dobro, pa reko možda će mi neko reći da tako bude i kod njih, da nije samo kod mene tako. Jer nekad kad vidim onako sve da je perfektno, onda imam ja onako malo osjećaj krivnje. Tako da evo, kod mene nije ništa perfektno, pa ja to i snimim. Tako da evo, imajte to na umu, da sam više manje eksperimentiram. Biće bolje, znači iduća godina nadamo se da će već biti bolje. Ova godina je već puno bolja od prošle, tako da polako ide to nama. Uglavnom evo, da ne dužim, lijepo mi budite do idućeg javljanja. I čujemo se i hvala vam puno što me pratite i što mi komentirate i jako onako mi uvijek bude drago kad vidim neko da mi nešto komentira, tako da hvala vam puno na svoj podršci. Vidimo se u sljedećem videu. Ćao!